Dobro veče, dragi gledaoci, nalazimo se u studiju televizije Blue. Mi večeras imamo u gostima jednu novu veliku zvezdu na našoj sceni. Ona je fantastična, ona je lepa, ona je zgodna, ona je... Maras, čmara! Veliki pozdrav za moju dragu gošću. Jupi, veliki pozdrav. Jupi. Ćao, Maro, kako ti se sviđa? Ćao. Kod nas u studiju. Super mi je ovde. Baš mi je lepo. Ja sam iznenađena. Ja sam oduševljena. Ja sam srećna. Jupi! Fantastično, baš nam je drago što si nam se odazvala na poziv, došla si i rešila si da podeliš s nama malo, eto, svog prisustva. Ti si, da, inače, da, ja sam estradna umetnica. Naravno, naravno. Da, vidi se, jel tako, mora naravno. Da se vidi, vidi se, sa svih strana, jel tako, sa vidi se. Dobro, se vidi. Dobro, drago mi je, E sad, Maro, da, kaži. Naše gledaoce verovatno zanima nešto o tebi da saznaju. Evo, saznaću ja što si ti sladak i mekan i drag. Mnogo mi se sviđaš. Hvala ti. Baš si divan. Aha. Mnogo si divan. Kaži nam nešto o sebi, o sebi. Ajde, o svom detinjstvu, recimo. Pa detinjstvo mi je bilo mnogo i teško, ali i lako. Da, znaš, kad ti je mnogo teško. Nekako ti bude lako. Yes. Fantastično. Bravo, bravo ti mene. Da, bravo, dragi. Yes, super. E sad, pitanje neko. Ti si završila, ti si jedna od školovanijih zapravo na našoj estradi. Da, kao prvo završila sam osnovnu školu. Osnovno obrazovanje je vrlo bitno. Jeste, tu bez sam, osnovnog ne može dalje. Jeste, imala sam sve petice. Ne. Da, i dobro mi je išlo muzičko. A muzičko, naravno. Fizičko. Naravno, da. Pa vidi se. Jeste, vidite mi noge, zgodne noge. Fantastično. To mi je sve od fizičko. Od trčanja, od skakanja u dalj, od fizičkih aktivnosti. Jeste, fizičkih aktivnosti koje sam imala svaki dan, od ujutru do uveče. A dobro, to zvuči malo i naporno, iskreno. Mnogo naporno, ali za mene je sve to lako teško, znate. Jasno, jasno. To. A onda si upisala srednju. Onda sam upisala srednju, pa sam onda upisala višu, to je viša, ovi uličarski, to ne može svako. Ne, to je teška ulica, puno njih ne završi, ne ode dalje od prve, druge godine. Pa teško, lako, znate kako to ide, kao i sve ostalo. Fantastično, fantastično. Da. I onda si završila čak i fakultet. Da, fakultet je bio baš izazov za mene, ali pošto mi sve tako lako ide od ruke, ja sam ga završila sa svim desetkama, čak i jedanestice su mi davali. Što je ono, moraš priznati, baš izvanredno. Da, diplomirala sam vrlo brzo. A fakultet je? Fakultet je kafanski, naravno. Naravno da je kafanski, koji pa drugi. Kafanski najteži, oni najteži. Makromanagement, pretpostavljam. Makromanagement, jasno. Znači ti si sama sebi nekako i makro i menadžer u isto vreme. Jeste, makro s elementima mikra i makra i tako. Svega ima tu. Znate kako to ide. Eto, vidite, dragi gledaoci, u današnje vreme imati tako jednu kompletnu ličnost na estradi je zaista, zaista retko. Ti takođe pišeš i svoje pesme. Pišem, komponujem, džuskam, igram. Sve sama. Sve kan i tako, znate, one fore fazone i tako to. Znači,
Jednostavno mi je sve to lako, koreografije, šminkanje, pravljenje frizure. Evo, napravim čak i moju garderobu sama, vidite, volim da se kitim, volim skupi nakit, volim da grickam nokte, mažem nokte, volim da sve pravim sama. Cip, da, sve, i čarapice, i gaćice, i sve što ide uz to haljinice, da, čikice. Odlično. Ništa. Da li bih htela sada, pošto verujem da je publika totalno željna, malo da čuje, da čujemo neku pesmu sa tvog novog albuma. Evo je publika. Evo, samo da ustanem, da se Ajde, Maro, izvučem. Otpevaj nam neki svoj veliki hit. Što dobra bina. Hvala. Mara, šmara, čmara, da, ajmo, mi. Jej, super. Evo. Dala sam ti sve, grudi velike, a ti si bre otišao kod nje. Vozo si me mali, ajde ne budali, nego me batali, suviše ti mali. Našla sam ti zamenu, vrlo lako ja, u Maksiju. I iz mene krastavca dva. Nisi toliko bitan, zamena je tu. Kad te se poželim, oljuštim bananu. Lizala sam sladoled pre dana dva, setila se tebe pa sam plakala od samoće silne. Majstora sam zvala da odčepi cevi u kupatilu. Majstor baš je zgodan, ima muške ruke, ali je mnogo glup, baca me na muke. Propila se sada od tuge silne, sa momcima se družim, al me triper brine. Zbog tebe smrade, svaki muški mi se gadi, i zato se sa njima samo odpozadi. Samo se sa njima odpozadi. Ah!
Fantastično, fantastično, kakva atmosfera u studiju. A boga mi Maro, zaradila si honorar. Koliko vidim, kihtila je publika, nije mogla da izdrži. Publika nije mogla da izdrži. Publika kada je čula tvoju divnu pesmu. Kada je čula divnu pesmu, publika je odlepila. Odmah su krenule da lete novčanice na sve strane. To je bilo fantastično. Fantastično. Dragi gledaoci, pošto nam ističe vreme, sada treba bolk reklama, posto ga imamo vesti. Bitno je da vam kažemo da žao nam je što niste u studiju, ali budite tu pored vaših malih ekrana na televiziji Blue. Budite tu i volimo vas sve puno. Prijatno, prijatno. Ćao, ćao, ćao.